šta planirate u buduće? Možemo li da najavimo neku akciju ili neku novinu, neku aktivnost iz vaše oblasti? Najmanje smo radili oko prodaje stočne hrane. Baš jutros je dolazio predstavnik jedne francuske kompanije Sandersa. Oni su među vodećim svetskim firmama u proizvodnji stočne hrane i proizvodnji premiksa. I od sledeće nedelje počećemo zvanično saradnju, dobit ćemo prve količine koncentrata Sandersa i premiksa. Ja, pošto i sam sam čuvao životinje i interesovan sam mnogo oko stočne hrane, mogu da kažem da su među tri najjača proizvođača u Evropi i najkvalitetniji koncentrat da ima. Počećemo sa distribucijom, obićemo sve veće farmere i ponuditi im najbolje uslove koje može neko da im ponudi. Radit ćemo sa minimalnom zaradom da ljudi počnu i da vide šta je dobro. To danas nije teško. Imamo dosta farmera koji imaju po 20 krava, odvoji dve grupe po 10 krava hrane sa hranom koji su do sad hranili, polovinu krava hrane sa novom hranom, ostale sve uslove, i onda će se videti im kakvi su uspesi, da li je to dobro ili nije dobro. Drugo, imamo još puno posla, znači trebamo da krenemo sa vakcinacijom svinje, vakcinacijom živine, ali to sve mora da se čeka dok završimo krave, vakcinaciju krava i vakcinaciju svinja. Vakcinaciju pasa protiv besnjela radimo kontinuirano, znači svakodnevno. I, znači to je to uglavnom sve. Dalje imamo dežurnog veterinara koji radi dostupan je 24 časa. Obilazimo 50 sela svakodnevno, ja mislim da ni jedna druga organizacija ili neka druga struka nije toliko dostupna ljudima na selu kao što su veterinari. Znači svakodnevno obilazimo 50 sela i pružamo usluge kojima je potrebno to. I recite mi, pomenuli ste sada da imate i veterinara koji je 24 časa dostupan, mnogo radite na selu. Ima li nekih problema kada je stoka u pitanju u selima i od u prigradskim naseljima? Jeste li nešto zabeležili skoro? Pa što se tiče konkretno onih zaraznih bolesti na kojima radimo vakcinaciju, dermatit i plavi jezik, u našoj opštini nema još sumnje na te bolesti, što je jako to dobro. Prošle godine smo imali puno problema sa dermatitom i bilo je pozitivnih grla. Plavi jezik je bio kod ovaca 2014. godine, za sada tih sumnji nema. I nadam se da ćemo, zato žurimo da što pre završimo ovu vakcinaciju, da bi bili sigurni da bi naše životinje, odnosno goveda i ovce, imali imunitet za te dve bolesti, dermatit i plavi jezik.